Из Москвы куплены билеты на 1. августа, когда сюда прилетим. Mi smo već rezervisali karte na 1. avgust iz Moskve, doći će cijela naša porodica, doći će unuci, doći će djeca i počet ćemo već od 1. avgusta da živimo ovdje. Utisci su veoma pozitivni, vrlo smo zadovoljni kvalitetom izvedenih radova, vrlo smo zadovoljni materijalima koji su korišteni, vrlo smo zadovoljni kako su ljudi koji su gradili ispunili sve obaveze koje smo mi njima dali i veoma nam je drago što imamo takav apartman u kom imamo sistem pametne kuće, tako da nam bukvalno ništa ne hvali od onog što smo željeli. Забрали, в прямом смысле, забрали деньги, обязательства были не исполнены. Мы были не просто... Dugo godina unazad, oni su bili jedni od prvih kupaca apartmana kod bivšeg vlasnika i bivšeg investitora, koji je dao sebi za pravo da uzme sav novac i ode i napusti projekat i da se zamrzne gradnja na neodređeni period. I u jednom trenutku su se pojavili 3 čovjeka, a to su Nil Emil Farb, Igor Peljuhno i Igor Čapligin, koji su svojim resursima, svojim novcem, svojim znanjem vođenja biznisa i svojim mogućnostima uzeli projekat pod svoje i organizovali ljude koji su situaciju u kojoj su oni i mnogi drugi ljudi osjećali da su bukvalno beznadežni, da će ostati bez svega što su uložili, ali oni su im dali gotove apartmane i nešto što